Lebelije u gradu posluje 20 godina, trenutno broji oko 420 radnika, a proslavi kompanije prisustvovao je generalni direktor Jan Chen. Pre svega zahvalio bih se gradonačelniku na dolasku povodom događaja i svim prisutnim gostima. Ovo je bitan dan za našu kompaniju. Nadamo se da ćemo nastaviti da sarađujemo i u narednih 20 godina. U narednom periodu obnovit ćemo opremu i staro zameniti novom. Pre 5 godina kompanija je izgradila novi pogon, a dalji plan je da nastave proširenje. Spremnost ljudi da rade, posvećenost poslu daje dobre rezultate, zaključuje direktor Lebelija kompanije u našem gradu Jean-Sébastien Ax. Rekao sam vas da mi imamo poseban odnos sa opštinom Kikinde, uvek nam dug da vratimo to. Znači, naravno, mi ćemo se baviti i još više kao socijalni život ovdje u gradu i naravno ćemo nastaviti šta treba. Dok kad možemo da pomognemo, uvek ćemo moći početi. I drago mi je što ovdje u grad možemo mi da imamo puno projekta i sve što imamo jako, jako lijepo podršku od opštine Kikinde. Gradonačelnik Kikinde Nikola Lukač poželao je ovoj važnoj lokalnoj grupaciji srećnu godišnjicu i dalji uspjeh u narednim godinama. Pa pre svega čestitam kompaniji Lebelier, 20 godina njihov rođendan praktično u Kikinde. Izuzetno mi je čast i zadovoljstvo što sam mogao da upoznam i generalnog direktora Lebeliera, naravno dobru komunikaciju, dobru saradnju pre svega sa direktorima koji ovde vode firmu Lebelier imamo i ona je na zavidnom nivou i naravno svim zaposlenima želim da narednih minimum 20 godina kvalitetno sarađujemo i da se unapređuje poslovanje firme Lebelier, koja je, moram reći, jedna od boljih firmi kod nas u gradu Kikindi. Ono što raduje jeste da smo čuli da minimum imaju planove za narednih 20 godina, da između 400 i 500 zaposlenih koji trenutno rade ovde u Kikindi mogu da budu bezbedni što se tiče poslovanja, što se tiče svoga posla. Siguran sam da će i trend pratiti i firma Lebelier, koja je uvek pratila povećanje plata. Znali su uvek da cene kvalitet, da zadrže dobre radnike i da nekako podmlađuju svoje kadrovski potencijal. Videli smo da se intenzivno unapređuje kako oprema, tako i procesi proizvodnje, jedan deo automatizuje, ali i čuli smo da za neke nove linije koje se planiraju u narednom periodu, i to je ono sve što ohrabruje da maksimalno možemo imati kao grad pouzdanog partnera u firmi Lebelier. Saradnja između grada Kikinde i kompanije Lebelier je na zavidnom nivou. Pored samog industrijskog života, Lebelier ne zanemaruje društveno odgovorni rad. Kroz razne projekte donacija, sufinansiranje i pružanje pomoći utiču na pozitivne promjene u našem društvu i kreiranje bolje lokalne zajednice.